9.3. u 14 sati i 5 minuta stigao je zahtev opozicije za sazivanje vanredne sednice Skupštine opštine Brus. Na čelu sa Milutinom Jeličićem, predvodnikom Nove Srbije. Hteo sam ovom prilikom da istaknem brigu opozicije za građane u vreme vanredne situacije. Nova Srbija, stranka koja je ostvarila određen rezultat na zadnjim izborima, potpomognuta Demokratskom strankom i Jedinstvenom Srbijom, tražila je zakazivanje vanredne sednice za 17. mart. Mi smo na osnovu ovlašćenja koje imamo, predsednik Skupštine je zakazao sednicu za 24. mart u 11 sati. Ne bežimo od sednice Skupštine opštine. Međutim, ono što je jako bitno i što bih ja istakao jeste paravan za zakazivanje sednice, a to je da su za sednicu predložili sledeći dnevni red: smena komisije za dodelu sredstava u oblasti sporta, postavljanje komisije u oblasti sporta i odbornička pitanja, ali su se pozvali na članove 26, 27 i član 65 stav 1 poslovnika o radu Skupštine opštine Brus, a to su članovi upravo koji regulišu izbor i postavljanje predsednika, zamenika i članova veća opštine Brus. Još jedan primer ponašanja opozicije u Brusu, koja je ovoj vlasti 2012. ostavila ogromne dugove koji su procenjeni na 500 miliona dinara, koji su pre 5 meseci našim angažovanjem, da kažem, potpuno rešeni. Ostaje nam još dva reprograma do kraja godine, vratili smo i kredit od 50 miliona dinara koji nam je ostavljen, i zadnjih 5 meseci opština Brus se ponaša domaćinski. A šta to znači? Znači da redovno plaćamo struju, redovno izmirujemo komunalije, plaćamo redovno ogrev, odnosno energente, bilo za sve, za koje korisnike budžetskih sredstava, kada su u pitanju škole, kada su u pitanju vrtić, centar za kulturu i tako dalje. Nas su zatekle i ogromne kamate, tako da smo utvrdili prioritete i, kako se čuje priča, vođa Nove Srbije kaže: evo, imali smo situaciju da nam je u dve godine neko račistio dugove i mi dolazimo sada na jednu čistu situaciju. Na ovaj način se organizuje smena opštinske vlasti, ali pod paravanom smene komisije za sport. Pitanje komisije za sport je bilo postavljeno na zadnjoj sednici Skupštine opštine, gde nije uvršteno u dnevni red, tako da izjave nekih članova komisije da im je to opredeljenje da oni izađu iz komisije, ja sam im predložio da podnesu ostavke, i to je jednostavan način rešenja problema. Međutim, to nije išlo na razumevanje, tako da je zahtev za vanrednu sednicu u Skupštine opštine ostao. I još jedno pitanje za predsednika Skupštine. Da li je, koliko potpisnika je dovoljno da se sazove Skupština, da li je moguće to u vanrednoj situaciji? Nažalost jeste. Naš poslovnik o radu, statut opštine Brus, kao i zakon o lokalnoj samoupravi, ne može samo da se zakaže u ratnim uslovima, a u vanrednoj situaciji kakva je ova, može. Tako da smo mi postupili po zakonu i sazvali smo, ne bežemo od odgovornosti, apsolutno. Mi smo i razgovarali svi o tome, odlučili smo da Skupština ide sa potpisima, dovoljna je jedna trećina odbornika da potpiše za vanrednu Skupštinu, tako da smo mi postupili po poslovniku o radu, statut opštine Brus i zakon o lokalnoj samoupravi. Pitanje za zamenika predsednika: Socijalistička partija Srbije nije potpisnik ove inicijative, koliko vidimo. Socijalistička partija Srbije, opštno Rusija, kao i pozdini partija PSNS-a, mi smo potpisali koalicijom sporozumu, kom koštom stvarno u te to koalicijom sporozuma, i dalje podržavamo Srpsku naprednu stranku i predsednika Vučića. Od strane opštine Brus, odnosno opštinskog pravobranioca, pokrenuta krivična prijava protiv Milutina Jeličića, zvanog Jutke. Mislim da je
to bio moment koji je, evo, inicirao sve ovo. Naše je ovde da postupamo zakonito. Onog momenta kad smo saznali, mi smo pokrenuli, podneli i dali osnovanu sumnju da postoji krivično delo zloupotrebe i u toku je, čini mi se, postupak, dobio sam informacije da policija već istražuje to krivično delo. Ja sam optimista za tu sedmicu, znači imam utjecaj da neće doći do smene vlasti i mi se borimo za to. Znači, ne dozvoljavamo nikakve nezakonite radnje bilo kome u ovom periodu, osim ako nam se nešto, da kažem, potkrade, pa nismo svesni namere s moje strane i saradnika ovde ne sme da bude i borimo se protiv toga, tako da nije lako navike od koje traju 20 i više godina promeniti u periodu od jedne ili dve godine. Ali su indicije takve da ćemo vrlo brzo da ih rešimo i postaviti opštinu i institucije i funkcionisanje opštine na zdrave noge. Razumeo sam vas da, malo kada ste pričali o tome, da pojedini članovi ove, tako da kažemo, opozicije trenutno traže, koji su stranci da žele da budu u Srpskoj naprednoj stranci, traže veći deo kolača vlasti. Pa ne, oni to traže sada kad nisu primljeni u stranku, jer hoće učešće u vlasti. Učešće u vlasti ostvaraju ako su članovi Srpske napredne stranke, ostvaraju kod kroz Srpsku naprednu stranku, a kad nisu, oni traže, najveći deo kolača traže razgovor u delu učešća u vlasti. Pa nemamo konkretne zahteve, čućemo, vidjet ćemo, bude li nečega, mi smo tu, možemo da to tretiramo i da kažemo o tome, znači konkretnih zahteva nema, ali jednostavno osjećaju se odbačenim, ne učestvuju vlasti, samo što su, eto da kažemo, odbornici, ko će svoje mesto u nekim, ajde da kažem, odlukama, u svemu, u opštinskoj vlasti.